boli od amnezije ili zna nešto što publika ne zna. U toku emisija pitanje gledalaca koje vodi Mila Milošević. Sljedeće pitanje bilo je za Dalilu Dragović. Zaklala si se u oca svog da nećeš prilaziti Dejanu i da ti je u cilju da mu ide dobro, a sve suprotno radiš. Ko si ti u stvari, pročitaj voditelj pitanje. Niko i ništa, moja je greška što sam mu prišla. Ne osjećam se dobro, nisam se spremila, nisam znala da će biti emisija. Ne mogu da se setim kad sam se zaklala, danas sam imala razgovor i mislim da je najbolje da se sklonim od sveg. Povučem i da račistim sama sa sobom. Desići se sve to vremenom. Nisam bila svesna svega, ali postane polako i shvatila sam da moram da stane na loptu. Moram da gledam sebe jer sam iz najboljih namera sebe pravila najlošijom. Trudila sam se na sve moguće načine da budem u redu, ali eto. Danas sam od njega od prvi put doživjela da mi je opsovao majku i oca, odgovorila je Dalila. Da li si ikada čula da su se sve ovi ljudi ovde rastali, pitao je voditelj. Jesam, ali nisam čula da oni žive nakon svega u istom prostoru, odgovorila je. Da li si čula da nekada i ostanu sami, dobacio je Karić. Nisam se ja razvela od Dejana, nego sam se zaljubila u cara i desilo se. Ali vreme će promeniti sve i to će biti uskoro. Izgubila sam svest o svojoj jačini i pogubila sam se. Ne znam gde bijem, ne mogu da slušam sve te njegove priče, ali kad shvatim šta sam uradila, shvatim da treba da ćutim, govorila je Dalila.